Reč ima Aleksandar Šešelj. Dame i gospodo narodni poslanici, evo danas je možda prilika da se diskutuje o sveukupnom stanju u našem obrazovanju. Mi smo imali prilike da vidimo veliki broj skandala oko pitanja udžbenika. Danas su najzastupljeniji izdavači u Srbiji, Klet, Logos, Bigs, svi u vlasništvu Školske knjige iz Zagreba. Ono što je poslednje što smo mogli da vidimo jeste to da se udžbenik istorije za sedmi razred objašnjava kako je Danak u krvi, dakle, represivna mera turske carevine, otimanje dece iz porodica porobljenih naroda, u stvari nije bila represivna mera, jedna od najgorih koja se sprovodila na Balkanu, već u stvari jedna prilika za napredovanje u hijerarhiji Turskog carstva. Dakle, gde otprilike je bilo poželjno da turske haračlije dođu da iz neke srpske porodice, na primjer, ili bugarske, ili bilo koje druge sa Balkana, otmu jedno dete kako bi ono napredovalo jednog dana u Turskoj. Pa se sad tu postavlja jedno pitanje. Naravno, nije prvi put da se to dešava. Videli smo i neke čudne mape, izmišljene, istorijske falsifikate, koji srpsku državu iz srednjeg veka prikazuju okruženu nekakvom hrvatskom imperijom, potpuno istorijski netačno, ali što bi nas to iznenadilo, imajući u vidu da ti ljudi preko i svojih izdavačkih kuća ne samo da dođu ovde da zarađuju novac, već i da se bave politikom na taj način. Mi smo to prihvatili i sami smo o tome krivi. Ja bih možda uputio jedno pitanje. Da li neko iz Ministarstva prosvete ili iz Vlade Srbije ili iz bilo koje druge institucije bar prelista te udžbenike pre nego što se oni pojave u školama? Kako je moguće da nam se tako nešto dogodi? To naravno pod pretpostavkom da se Vlada Republike Srbije ne slaže sa tim što u tim udžbenicima piše. Koliko to zahteva vremena, angažovanja, resursa i tako dalje? Ne previše sigurno. Ali nismo videli da se tako nešto sprečilo. Sutra dan po tom istom principu može da nam se desi da u stvari Jasenovac nije bio logor za Srbe, Rome i Jevreje u kojem je stradalo 700.000 ljudi, već u stvari jedna prilika za zaposlenje, jedan radni zadatak. Sutra možemo da vidimo kako je bombardovanje SR Jugoslavije bila u stvari dobra stvar, prilika za osvežavanje diplomatskih odnosa sa međunarodnom zajednicom. Možemo da vidimo onda i Haški tribunal da je bio pozitivan u stvari i pravedan za Srbe i srpski narod, a ne jedan politički instrument sa ciljem da osudi srpski narod za raspad Jugoslavije. Dakle, to je sve što možda nam se desi ukoliko budemo i dalje se ponašali kao da problem kod udžbenika ne postoji. Dakle, mi imamo službeni glasnik, imamo Zavod za udžbenike i nastavne sredstva, ali tako, domaći izdavače, to je državne izdavače. Da li možemo da dođemo do konsenzusa da udžbenici iz srpskog jezika i udžbenici iz istorije ne treba da budu stvar tržišta? Valjda je naša kultura, obrazovanje, staranje o zaštiti i očuvanju nacionalnog identiteta i kulturnog identiteta možda važnije od te raznovrsnosti tržišta
po pitanju udžbenika. Ne mogu da budu isti udžbenici iz fizike ili matematike sa udžbenicima iz istorije i srpskog jezika. Mi vidimo da je na taj način na delu preumljenje, dakle da nas neko nauči u stvari šta je to kontekst u kojem mi treba da posmatramo neke istorijske pojave i u skladu sa tim i u budućnosti da se ponašamo, da stvorimo jednu vrstu identiteta, to jest mentaliteta koji treba da bude podanički, kako bi nam možda bilo mnogo lakše da prihvatimo neke uloge koje takozvana međunarodna zajednica, što je eufemizam za najmoćnije zapadne zemlje, namerila za Srbiju. Već znamo, više puta smo to čuli, da je problem u odnosima Srbije i Evropske unije ne samo to što neće biti nikakvog članstva, već jedna kulturološka pre svega barijera koja postoji između Evropske unije i Srbije. Oni jednostavno smatraju da mi nismo njih dovoljno vredni, da smo mi drugačiji, lošiji od njih. I na sve načine, čak to više to ni ne kriju. I na ovaj način se i to i potvrđuje. A opet, odgovorna vlada bi trebala možda da uoči problem da jedan od finansijera Hrvatske demokratske zajednice, Ante Žužul, stoji između svih ovih izdavačkih kuća gde posle identifikujemo probleme, skandale. Dakle, finansijer HDZ-a je u stvari gospodar tržišta udžbenika u Srbiji. Ja mislim da treba u tome da vidimo problem. A ne da reagujemo tek kad se to već pojavi u školama. Postoji nešto što je na delu već 20 godina u Srbiji, a to je takozvana tiha ili kulturna okupacija u Srbiji. Dakle, predstavnici nevladinih organizacija, nevladinog sektora, koji su izgleda sami po sebi vredni i njihovo delovanje je pozitivno šta god oni uradili, oni drže i monopol na istinu. Pa tako, ukoliko oni smatraju da je, na primjer, država Srbija izvršila etničko čišćenje na Kosovu, to je nešto što ne sme da se dira, da su Srbi izvršili genocid u Srebrenici, isto tako, to mora da bude opšte prihvaćena činjenica, sami sebe da su bombardovali, to je sami da su krivi što nas je Severoatlantski pakt bombardovao, to su njihove teme. I to je ono što se na polju kulture i obrazovanja forsira, neprekidno već 20 godina. Nismo još videli reakcije po tom pitanju ili bilo kakvo protivljenje toj kampanji koja je vrlo agresivna, obilno finansirana iz inostranstva i uperena protiv Srbije i srpskog naroda. Podsjetiću vas, mi smo imali i priče o tome kako je srpska kulturna baština na Kosovu i Metohiji u stvari i kosovarska, to jest i albanska. Mi od tih istih koji su glavni moralni autoriteti u kulturi i obrazovanju imamo i organizaciju festivala Mirdita u sred centra Beograda, dakle promocija kosovske kulture. A šta o tome misle predstavnici vlade Republike Srbije, mogli smo i da vidimo samim činom prisustvovanja bivšeg ministra kulture Tasovca, sadašnjeg gradskog odbornika Srpske napredne stranke u Skupštini grada Beograda na toj manifestaciji. Dakle, očigledno, mi ne vidimo, to jest izvršna vlast u Srbiji pre svega ne vidi problem u svemu tome. Podsjetiću vas da i vlada Republike Srbije
finansira iste te nevladine organizacije, pre svega kroz Kancelariju za ljudska i manjinska prava. Budžetom za 2020. godinu određeno je 300 miliona dinara za finansiranje nevladinih organizacija koje se bave zaštitom i promocijom ljudskih prava, što je naravno postao eufemizam za takvo delovanje, pre svega na polju kulture, dakle, Helsinški odbor, JUKOM, Žene u crnom, građanske inicijative, Kuća ljudskih prava i svi ostali su finansirani od strane Vlade Republike Srbije, da bismo posle imali promociju takozvanog genocida u Srebrenici u Beogradu, festival Mirditu, promociju kosovske kulture, performanse vezane za nekakvu velikosrpsku agresiju na mirnu i prijateljsku Hrvatsku i sve ostale stvari. To je sve sa ovim veoma povezano. Još uvek nismo videli da se bilo ko tome opire. Ili nema nikakvih reakcija, ili se to podržava. To je zvaničan stav Vlade Republike Srbije. Jer da je tu neko ko je odgovoran, ne bi dozvolio da se takve stvari u Srbiji dešavaju. Kako mi možemo da plaćamo festival Mirdita u centru Beograda? Kako možda nam se pojavi ako nešto u udžbenicima? Što se tiče srpskog jezika, treba da postoji svest da je grupa samozvanih intelektualaca, ali uglavnom koja se sastoji od hoštaplera koji su finansirani da rade protiv svoje zemlje i svog naroda, ne samo iz Srbije, već i iz regiona, potpisivala nekakvu deklaraciju o zajedničkom jeziku. Dakle, zajednički jezik, ne srpski jezik, nego zajednički, naški, kako god se to zvalo, jugoslovenski, koji treba da istisne, kako oni kažu, pretenzije Srbije da sav taj jezik koji se govori u zemljama bivše Jugoslavije naziva srpskim. Zamislite tu nebulozu. Mi s pravom možemo da očekujemo, ukoliko u udžbenicima iz istorije prolaze ovakve stvari, što se tiče Danka u krvi ili granica srednjovekovnih država ili odgovornosti za rat i ostale stvari, da se u udžbenicima za srpski jezik pojave u stvari ti stavovi, to je ta mišljenja tih nevladinih organizacija i njihovih eksponenata. I trebalo bi na vreme da se od toga svega ogradimo. Sutra možemo da zateknemo i u tim udžbenicima istorije i postojanje Crnogorske pravoslavne crkve. Da li to nas može sada iznenadi? Isti ti koji glavnu reč vode i u našoj kulturi, u javnom životu, ta takozvana Beogradska čaršija je izašla sa apelom 88, koji su između ostalih podržali i Milan Kučan i Stjepan Mesić, koja treba da spreči uticaj Srbije na unutrašnje prilike u Crnoj Gori. A to su isti ovi ljudi koji sve ove stvari podržavaju. I deklaraciju u zajedničkom jeziku, i falsifikovanje i fabrikovanje istorije. Mi ne vidimo da Vlada Republike Srbije bilo šta radi protiv toga. Koga bi iznenadilo sutra da vidimo u udžbeniku iz istorije nešto o Crnogorskoj pravoslavnoj crkvi ili o srpskoj okupaciji Crne Gore? Ne bi moglo da nas iznenadi kad nas nije ni ovo drugo iznenadilo. Pošto ovde imamo i na dnevnom redu određeni broj međunarodnih sporazuma, možda je i prilika da razgovaramo malo o međunarodnim odnosima i najnovijim dešavanjima na tom polju. Vlada Republike Srbije ne reaguje već skoro mesec dana posle skandaloznog
donošenja zakona o slobodi veroispovesti u Crnogorskoj skupštini i svih ostalih događaja, a podsjetit ću vas da je u pola noći u Crnoj Gori uhapšena cela jedna poslanička grupa predstavnika pre svega srpskih partija i srpskog naroda u Crnoj Gori, da to nije prvi put da se vrši otvorena diskriminacija prema srpskom narodu u Crnoj Gori, da i tamo već imamo crnogorsku naciju kao jedan od istorijskih falsifikata, nekakav crnogorski ili maternji jezik, a sada je došao red i na Crnogorsku pravoslavnu crkvu. Sve je upereno na to da se sa srpstvom u Crnoj Gori raskrsti i izgradnja nekog kvazi identiteta na zatiranju svega srpskog. Šta je vlada Republike Srbije uradila za ovih mesec dana? Ono što bi trebalo da uradi pod hitno, ukoliko je istinito ono o čemu smo imali prilike da slušamo i od predsednika Republike, i od ministra Vulina, i od nekih drugih, da je ova vlast po prvi put posle 5. oktobra posvećena zaštiti srpskog naroda, ma gde onda živi, trebalo bi da uputi inicijativu za održavanje hitne sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, gde bi se ukazalo na položaj srpskog naroda u Crnoj Gori i na njegovu ugroženost. Ajde da ih zaštitimo, sve Srbe, gde god oni žive. Ovi Srbi koji žive u Crnoj Gori ne žive oni tako daleko. Verujem da su svi obavešteni o svim događajima u Crnoj Gori. Dakle, da pokaže vlada Republike Srbije i odgovornost i da uradi sve što je potrebno da taj narod zaštiti. Ovde se vrši zamena teza, neki su govorili kako mi u stvari sa ovim inicijativama i sa diskusijom na ovu temu u stvari imamo neke samoubilačke poteze, hoćemo da upalimo tenkove, da idemo u Crnu Goru i ostale stvari. Ne. Vlada Republike Srbije treba da učini sve diplomatske napore i da ne poziva na, da se poziva na unutrašnja pitanja Crne Gore, pošto vidimo da se i Stjepan Mesić i Kučan mešaju u unutrašnje stvari Srbije. Dakle, srpski narod u Crnoj Gori prvo nema status konstitutivnosti, ako ga ima više od 30%, a apsolutno se ne poštuju ljudska prava Srba u Crnoj Gori. Pogledajte koliko ih je zaposleno u javnom sektoru. Ne sme tamo čovek da se izjasni da je Srbin, zato što biva prokazan. A onda imamo i sad ove već otvorene napade i pretnje otimanjem imovine Srpske pravoslavne crkve, sakralnih objekata, ne samo zemljišta, plaža i šta već bilo u javnosti o toj temi. Jednostavno, oni sve srpsko hoće iz Crne Gore da isteraju. A to prolazi pored nas, mi gledamo to sa strane. Dakle, to je nedopustivo. Moramo da prvo pokažemo nameru da želimo da zaštitimo Srbe u Crnoj Gori. Ako to ne budemo uradili, oni će svaki put biti sve hrabriji i hrabriji, pa da će im razne ludosti na pamet, kao što je ovo sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Već mesec dana ogroman broj ljudi u Crnoj Gori protestuje protiv tog zakona, zato što su svesni opasnosti i svesni šta im se sprema. U ovoj, toj i takvoj Crnoj Gori za srpski narod nema mesta. Odgovorna vlast bi trebalo da uradi sve što je u njenoj moći, počevši sa diplomatskim inicijativama, sa podizanjem tog pitanja na najviši nivo, a onda i sve ostalo. Dakle, to je ključno pitanje međunarodnih odnosa Republike Srbije, na koje treba što pre da se reaguje, a već je mesec dana prošlo.
Zahvaljujem. Ministar Šarčević. Poštovani narodni poslaniče, u mnogo čemu bi se složio s vama, ali dužan sam im da dam neka objašnjenja, kako vama, tako ukupno javnosti. Zatečeno stanje pojedinih loših interpretacija u istoriji nedovoljno nacionalno izraženih je zatečeno stanje. To je posao koje radi Zavod za unapređivanje, vaspitanje i obrazovanja preko svojih komisija za udžbenike. Znači, mi smo se oko toga dosta pozabavili poslednje vreme, jer je reformski program obuhvata prvi, peti, drugi, šesti. Znači, sedmi različit se menjati. Ali, znači, 2015. je donet ovde u ovom domu i zakon o znači, liberalizaciji štampanja udžbenika. Znači, sa jednog izdavača na mnogo izdavača, po nekim evropskim pravilima. Tad je propuštena prilika da se zaštite takozvani nacionalni programi. To mnoge zemlje rade. Sada bi mi mnoge zakone moraju da usklađujemo, da menjamo i da utičemo da je to menjanje tržišta, što je teško. Imamo drugi mehanizam koji smo napravili. Pre 7 meseci je osnovana jedinica za nacionalne programe pri tom istom zavodu, gde su naknadno zaposleni, dobili smo taj kvotu, znači za programe nacionalnih predmeta, to su istorija, geografija, materni jezik i književnost, kultura. I ta jedinica je već izradila sada sve ono što se odnosi na većinu ovih predmeta koje jedinstveni nastavni plan i program. Izdavači moraju sada da ispoštuju ili ne moraju, ali evo reći vam šta, ako ispoštuju, oni moraju u punom kapacitetu, bez improvizacija, objaviti sve ono što se nama smatra nacionalno bitnim, a to je dovoljno obuhvata prvom ratu, o Jasenovcu, svem onome što mi želimo da zaštitimo. Mehanizam postoji, ako izdavač to ne želi da radi, jednostavno ministar ima pravo sada da ga ne stavi u katalog i nijedna ustanova ne može taj udžbenik da bira. Tako da, hteli ne hteli, će izaći iz tržišta po tom pitanju ili će svi raditi zarad interesa, a onako kako državi to odgovara. Mi smo 16. januara u kabinetu u Nemanjinu imali i preskonferenciju oko toga, upoznali javno sa tim ljudima i predstavili upravo o čemu sada razgovaramo. Ne znam da li je možda nedeljno prenešeno u javnosti, ali je to već zaživelo. Tako da se to, nadam se, neće dešavati više kao što se dešavalo. Moje komentare ste mogli čuti u medijima da se svakako ne slažem sa pričom kako je neko predstavio i Danak u krvi ili koliko pasusa imao Jasenovac ili prvi rat. Dešavalo se čak da nekada jedini izdavač, Zavod za udžbenike, čak nema ni on kapacitet i kvalitet za neke metodske jedinice. Zato smo to uvezali u jedinstvenu brigu države i to jednostavno uvezali na način kako sam malo pre rekao. Kada je u pitanju pokušaj Evrope da napravi zajednički evropski udžbenik, to se već dešava. I ja sam bio prisutan u Parizu i naravno da smo odmah napravili jedan interesni blok, mi, Rusija, Belorusija, Azerbejdžan, čak i Turska nam je prišla, iz razloga što će to najviše govora biti o nekoj savremenoj istoriji. Ja sam... Ko? A, nije. Bilo je tu puno ministara, ali čak zanimljivo, sada vam ne pričam, ovde nije ni prilika ko je bio, ko nije bio. Ali je interesantno da sam ja vodio polemiku i ovde u Beogradu sa njihovim ambasadorima i sa ljudima tamo koji nas zastupaju u Savetu Evrope. Ja sam bio vrlo drzak. Ja sam rekao da nemam poverenja u takvu vrstu udžbenika. Ja smo imali dva primera u prošloj godini, da kad je obeležavano 100 godina Prvog svetskog rata završetka, srpska delegacija je bila na 7. redu. A možete misliti, kosovska država koja nikad nije postojala, bila dole vidljivo mesto. Te nam je zemlja domaćin odlično pokazala šta misli o savremenoj istoriji i kako će to deca Srbije da dožive. Iste godine, prošle u jesen, je prvi put obeležan početak Drugog svetskog rata. Prvi put, i meni je to čudno da se obeleža početak Drugog rata u Poljskoj. I svi su bili, Hrvati, ostali Srbije nini bila. Pa jako nakaradno se obeležava, opet smo dobili iz Evrope dobar primer da i za drugi rat nas ne doživljavaju na isti način gde smo mi, šta nam pripada, tu gde smo krvlju platili jedan drugi rat. Tek onda sam im ja postavio pitanja kako mislite da ja verujem da će takav udžbenik u Srbiji proći o posljednjim događajima 90-ih, gde ćemo automatski priznati genocidnost u Srebrenici i bilo šta. Vidili ste nova dokumenta iz britanskih izvora da to demantuju, iz domaćih izvora. I priče o tome kako će biti prezentovani Jasenovac, Hag i tako dalje. Međutim, bitno je da smo tu prisutni, da imamo učešće u tome da bi na vreme mogli da reagujemo. Najgore da prespamo pa da reaguje neko drugi mesto nas. Znači, što se ministarstva tiče, tu su stvari apsolutno jasne.
Zavod mora to da radi pod velikim nadzorom, znači direktor zavoda, komisija i ostalo, ja na tome insistiram. Ovo su zaista relikti. Kada govorite o delu koje je kultura UNESCO, mnogi možda nemaju percepciju da je obrazovanje više zastupljeno u UNESCO nego kultura. Jer zaista i nauka i obrazovanje i kultura su sasvim delovi UNESCO. U skraćenici njegove stoje. I mnogo je opasnije da Kosovo takozvano proba da uđe u UNESCO preko obrazovanja, dokazujući da su to mladi ljudi, da im je interes i tako dalje. Mi imamo kompletno spremnu studiju, koje je osnovno tamo škole, koje je osnovno u skadru, u kakvim uslovima sada srpska deca uče, kakvim druga deca uče. Tako da nismo pasivni, čekamo samo tu šansu. Ali tad sam ja video UNESCO da je neko upisao u katalog, možete ući na sajt, 2006. godine da su ti naši manastiri kosovski manastiri. 2006. Zar nisu raškog stila, ako nećete reći srpski? Znate, nećete naći poređenja u mapi svih dobara po zaštitu UNESCO-a, po toj klasifikaciji samo je ovo tako upisano. I onda je teško bilo proboj koji je proban da se napravi UNESCO za kulturu na taj način. Znači, za obrazovanje mi se trudimo da napravimo blog da to ne može se desi, a što se tiče srpskog jezika, evo, mi smo sad napravili najzad tim, odavno je trebalo, to smo molili filološke fakultete i sad smo pozvali i Maticu Srpsku i sve filološke fakultete. I pozvali smo sve institute od Leposevića do Beograda i Novog Sada koji se bave srpskim jezikom da se standardizuje srpski jezik. Ne znam da ste bili u sali kad smo pričali slučajeve Francuske, Austrije, na tome intenzivno radimo. Da izađe srpska dopunska škola iz takozvanog BHS sistema koje mi ne pozdravljamo i ne poštujemo. U Nemačkoj smo izašli, sem u Severno-Rajni-Vestfaliji, gde sad radimo diplomatske dogovore, jer svaka pokrajina Nemačkoj je država za sebe, ima svog ministra obrazovanja. Znači, najteže je u Austriji, ali sećam se, ista vlada pojavila isti ministra koji je voljan samo da priča o tome. Tako da smo pred 4 meseca dobili dostojnu jedinicu koja se brine o Srbima u regionu. I malo pre sam istakao, evo da od jutros srpski jezik zvanično upotrebi u Sloveniji. Tako da je registrovano oko 800, znači, prijava, ima ih mnogo više i bit će ih. U prvom naletu već organizujemo slanje nastavnika i sve ono drugo što treba da bude. U ome se mnogo dugo stajalo i nije se radilo i tu se s vama slažem, ali se pravi i zakonska i svaka druga procedura da se ovakve stvari ne dešavaju. Zahvaljujem. Vi ste ostali u sistemu, gospodine Šešelj, vi ste ostali u sistemu, ne tražite reč. A tražite? Pre svega, ja ne znam kako može i dalje nekoga da iznenadi to što predstavnici Evropske unije ili nekih zapadnoevropskih zemalja Srbe svrstavaju, to je delegaciju Srbije svrstaju u 7. ili 8. red, a Hašima Tačija stave iza Trampa i Putina i tako dalje. Mi kao da ne znamo šta oni o nama misle i da nas ponižavaju na svaki mogući način uvek i svuda. Dakle, to je nešto što je zaista nejasno. Sa druge strane, vi možda niste bili, gospodine ministre, ne možda, nego niste, 2015. ministar obrazovanja, ali tako? Vi ste postali 2016. To što je, vi možda niste stranački kadar, dakle, većina koja je vas izabrala ima toliki broj poslanika da može da proglasi dan za noć ili obrnuto i u stanju je da donese neki zakon, to je da izglasa predlog zakona ukoliko takva inicijativa dođe od Ministarstva prosvete. Mi predlažemo, mi se za to zalažemo, mi mislimo da je to u našem nacionalnom interesu, da udžbenici iz istorije i udžbenici srpskog jezika ne smeju biti stvar tržišta. Dakle, mi ne treba da gledamo da izdavači koji su državni na tome zarade. Dakle, ima toliko drugih nauka gde može da bude raznovrsno tržište, ali što se tiče istorije i srpskog jezika, ipak je tu naša kultura, tradicija, nacionalni identitet mnogo važnije od toga da li će neki privatnik ili državno preduzeće biti na tom planu profitabilno. To je ono što treba da se uradi i onda ne bi moglo da nam se dogodi da li je to zbog propusta ili zbog namere ili kako god, da pročitamo tako nešto u udžbeniku za istoriju za bilo koji razred u bilo kojoj školi.